Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina Kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, idemo vin da budemo vredni, da ne pričamo mnogo i da napravimo jednu mnogo zanimljivu i jako lepu tortu. Za sam početak treba će nam ovako para i stavit ćemo čokoladu. Ulje. Mleko. I vanilin šećer da se otopi na pari. To ćemo sad ostavimo, ono radi svoj posao, a mi ćemo spremiti ostatak materijala koji nam je potreban. Kad smo otopili na pari čokoladu, odnosno sjedinili čokoladu, ulje, mleko i vanilin šećer, ostavit ćemo na trenutak da se ohladi, ona na sobnoj temperaturi da bude, a mi ćemo sa strane da izlupamo jaja i odvojit ćemo belance od žumanceta. Za početak nam treba samo žumance, u njega ćemo naravno dodavati i samo belance, ali polako, malo po malo, evo ga. I sad da vas ne davim razdvajanjem jaja, izvinjavam se na light show, vidimo se kad se razdvojim, kad ih razdvojim. Evo ga, društvo, odvojena jaja i belance ćemo na trenutak da ostavimo sa strane. A mi ćemo u ova žumanca da dodamo šećer i potrudit ćemo se da to dobro ulupamo. E sad, naravno da ovo može da se radi i ručno, može naravno i mikserom. Lakše je mikserom, majku mu, zašto bi... I još kad bi ja uspela da ga uključim, kad bi videla nešto. Sad ćemo sjedinimo žumance sa šećerom dok ne pobeli. Kad smo dobili onako prozračnu masu od jaja i šećera, u tu smesu ćemo istresti ovu sjedinjenu čokoladu, mleko i ulje. Ono se taman dovoljno prohladilo. Potpuno je tečno, naravno. To ćemo da istresemo unutra. Dobro da sjedinimo obe smese. I spremite malo tople vode jer ovo ne bi trebalo da se ohladi. To sad kad sjedinimo. U to ide prosejano brašno. Ovo. Kakao i prašak za pecivo. Smesu ostavimo, smesu koju dobijemo, bit će nešto malo gušća, ostavit ćemo na baš toplo mesto. Ja imam onu vodu još uvijek i ostavit ću je na pari da stoji, da se ne bi ohladila, a sa strane ću da umutim sneg od 8 belanjaka i to baš onako pošteno čvrsto. To znači ide na paru da se ne bi ohladilo potpuno, a mi ćemo sa strane da umutimo belanca sa šećerom. I na kraju balade, društvo, evo ga belanca ovdje umućeno, malo po malo ćemo ga dodavati ovu našu smesu koju smo već napravili i ide u podmazan i brašnom posud pleh u zagrajenu rernu na 150 stepeni. Peče se sve do onda dok ne primetite da je čačkalica suha. Kad je polučite kroz sredinu, čačkalica ostaje suha, tad je gotovo. To može da traje pola sata, može da traje 35 minuta, možda bude 25 minuta, sve zavisi od rerne do rerne, da li imate paru, da li nemate paru i uopšteno svaka domaćica u principu zna svoju rernu, tako da nema pravila. I evo ga. Videli ste i sami, vrlo prosto, brzo, lako, jednostavno, nikakve nauke nema. Čas posla.
što ona je gotova, kora, i čisto da vidite o čemu govorim. Znači štapić, i kad prođete kroz sredinu, štapić je potpuno suh. Bila je u redni možda nekih 30 minuta do 35 minuta možda. Nju ćemo pustiti sad da se hladi, a mi ćemo preći na pravljenje pila. E, društvo, kao što rekao, idemo mi dalje. Dok se naša kora hladi, ja sam ovdje spremila žumance, odnosno žumanca. Stavit ću u njih šećer. Dobro ću da ih ulupam dok ne postanu onako prozirni skroz, dok ne narastu. Treba će mi još čokolada i para, odnosno vruća voda. Ovo je onaj krem koji se kuva na pari, pa nam treba i to. Evo ga, društvo, para i naše žumance. Ovo se kuva otprilike nekih 10 minuta uz povremeno mešanje. Imamo ovdje sa strane i našu čokoladu. Znači, nakon nekih 10 minuta kuvanja sasućemo čokoladu, pustit ćemo da se čokolada istopi i ide na hlađenje. Za ovu tortu će nam trebati još jednu, pa šta ja znam, 100 do 150 grama putera i jednu 300 do 350 grama mlevenih badema. Što se tiče belanaca koje ostaju od ovog žutog fila, njih ću upotrebiti da bi napravila šam i tim šamom ću i dekorišem samu tortu, ali neću vam to pokazujem iz prostog razloga što već ima na kanalu, ostavit ću link u opisu videa do tog snimka kako pravim šam. I evo ga, sad da vas ne davim s ovim, znači ovo se sad kuva na pari nekih 10 minuta, dodamo u to čokoladu, nakon toga istupimo je i ostavimo da se hladi. Evo ga, društvo, pošto se naša ova krema ili kako god ohladila potpuno, pogledajte kakva je, gnjecava, vidite. Ovdje imamo ulupan puter, ja sam stavila 150 grama. Može da se stavi i 200, pa čak i 250, neće biti na odmet, nije ništa strašno ako se stavi više. Ali meni se čini nekako da je ovo sasvim dovoljna količina. U ulupan puter ćemo sasuti postepeno ovaj naš krem. I kad dobro ulupamo, onda ćemo dodati i mlevene bademe. Da bi vam fil bio još vazdušastiji, kremastiji i nežniji, možete u njega da dodate 2-3 supene kašike dobro ulupanog šlaga, što sam ja i uradila. Em dobijate veću količinu, em je fil još nežniji. U to ćemo dodati mlevene bademe. Ja ću ostaviti ovako jednu šaku otprilike, pa ću najvjerojatnije da prospem gore kao neku dekoraciju. I to je cela nauka. Sve što je preostalo je da nafilujemo našu tortu. E sad, da vas davim samim filovanjem, priznat ćete, nemam nameru. Jedino što ću vam još pokazati kako izgleda sam presek kore, kad se ohladila, naravno. Ja sam nju presekla na pola. Ako nekoga zanima, veličina pleha u kom sam pekla koru je 28 puta 28. Igrom slučaja sam premjerila, pa znam. Evo. I čisto da vidite kako izgleda kora. Evo. Ono što možete da uradite sa korom, što ću ja svakako uraditi, ili da napravite čokoladnu glazuru, retku. Znači, da istupite čokoladu na nešto malo, sa malo vode i šećera. Ili ćete uzeti onaj dropping, dressing, kako god da se zvao, što ima da se okupi ovako. Nanesete pozamašnu količinu na samu koru. Dobro to rasporedite i preko toga
nanosite pilu. Ovaj deo priče nije obavezan, ali verujte mi, neverovatan ukus daje. Evo ga. I sad preko toga ide fil, druga kora, fil, rekoh, napravit ću šam, u opisu videa će stajati link do toga kako pravim šam, da vas ne smaram sad i time, i vidimo se na samom preseku. Evo ga. Ova čokolada će još dodatno da navlaži kožu, ovu koru. Nećete se pokajati. Evo. E sad, samim filmovanjem da vas davim, nemam nameru. Evo ga. Vidite i sami da to ide izuzetno lako. Ništa to nije ni komplikovano, ni teško. Evo ga. Malo sam je nakrivo, nažalost, isekla. Ali bit će to dobro. Potkrpat će to fil sve. Evo ga. I kažem, sad preko toga ide fil, druga kora, isto ovako ćemo ponoviti sa drugom korom, pustit ćemo da malo stane, upakovat ćemo je u bilance ili šlag, svejedno je, i vidimo se društvo na samom preseku. Evo je društvo. Naša tortica je nešto malo odstojala, ja sam, pošto sam je premazala ovim šamom i stavila gore čokoladu, ipak malo iskrojila, čisto da ona kobajagi izgleda nešto. I hajde da vidimo taj čuveni presek šta smo u stvari dobili. Pogledajte ovo. Nož bukvalno proleće kroz nju. Jer kora je nevjerovatno sočna. Što sama od sebe, što zato što smo je natapali s onom čokoladom. Pogledajte. I ja ću to onako po domaćinski. Pa ćemo da vidimo, sad ću to pokušam da primaknem samoj kameri. Parča, čisto da vidite kako izgleda. Evo ga. Pogledajte ovo. Nije ona bog zna kako šarena. Ali verujte mi, društvo, nećete se pokajati. Neverovatno je sočna i izdašna, a boga mi i sita. Pa društvo, šta drugo da vam kažem? Ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novi video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Prijatno vam bilo i uživajte.